Danas se nalazimo u naselju Prčevac. Meni je veoma drago što smo ovde. Ponovo dokazujemo našu politiku jednake zastupljenosti u infrastrukturi i u centru grada i okolnim naseljima. Danas je došla na red ulica Prote Mateje. Što se tiče napretka radova, vidite da su oni pred kraju, da je stavljen osnovni sloj, da je završni već započet. Naime, radi se o ulici koja je duga 300 metara, površina 1400 kvadrata. Prethodno je zamenjena vodovodna mreža, što je nama veoma važno. Gledamo da sinhronizujemo radove sa ostalim imaocima javnih ovlašćenja, da ih tako nazovem, kako bismo zaista sistemski uređivali naselja. I opet kažem, zadovoljstvo mi je što smo danas ovde. Ukupna vrednost radova je negde oko 4,5 miliona dinara, a izvođač radova je kompanija Kubik Trans. Ono što je meni posebno zadovoljstvo, zato što smo prošli polovinu građevinske sezone uz koordinaciju gradske uprave, a naročito direkcije, to ide sve svojim tokom.